U Beogradu se održava sednica predsedništva Srpske napredne stranke, nakon koje će, kako je najavljeno, biti poznat sastav nove vlade Srbije. Događaj prati naš kolega Vladimir Radojković. Vlado, da li imaš informacije, da li je sednica počela? Mirela, u sedište Srpske napredne stranke ovde na Novom Beogradu pre nekoliko minuta pristigli su viđeni stranački funkcioneri i sednica predsedništva je upravo počela iza zatvorenih vrata. Na sastanak vrha stranke između ostalih pristigli su Miloš Vučević, Nebojša Stefanović, Siniša Mali, Jadranka Joksimović, Zorana Mihajlović, mandatarka Ana Brnabić kao i predsednik te partije Aleksandar Vučić. Posle sednice trebalo bi da bude poznato hoće li Srpska napredna stranka imati koalicionog partnera i ko će biti ministri. Ono što se sada zna jeste da će u novoj vladi biti više žena i to oko 50%, koliko bi trebalo da ih bude prema prethodnim najavama, a nov kabinet će imati i dva resora više, Ministarstvo za ljudska prava, društveni dijalog i ravnopravnost polova, kao i Ministarstvo za brigu o porodici, deci i demografiji. Ovom zasedanju jutro su prethodile konsultacije premijerke Brnabić sa predstavnicima liste SPS, Jedinstvena Srbija, Ivicom Dačićem i Draganom Markovićem Palmom, kao i sa predsednikom Srpskog patriotskog saveza Aleksandrom Šapićem. Dačić nije želeo da daje bilo kakve izjave posle sastanka u vladi, dok je Šapić samo kratko prokomentarisao da je zadovoljan razgovorom. Dačić i Šapić su se odvojeno danas sastali i sa predsednikom Vučićem. Sa kim će SNS sarađivati u sastavljanju buduće vlade i kakav će njen izgled biti, znaćemo dakle posle 18 časova kada se očekuje obraćanje ovde u stranačkim prostorijama Aleksandra Vučića koji će saopštiti odluku stranke. Podsetimo, mandati poslanika su potvrđeni 3. avgusta kada je počeo da teče zakonski rok za formiranje izvršne vlasti od 90 dana, dakle do 3. novembra. Toliko u ovom javnom. Studio. Hvala ti, Vlado, na ovom raportu.